kurir stigao. Odmah ću otvoriti. O, ćao. Evo vaš novac. A ovo je za mene, jel da? Odlično, hvala. Sad ću vidjeti šta mi je doneo. Wow, kakve ogromne daske. Oj, teške su. Polako. A šta još ima? Jao, kako je čudna. Našla sam nešto. Ovo također liči na deo kreveta. I bušilica. Sad ću izaći iz kutije i krenuti da pravim krevet. Super! Imat ću najlepši krevet. A nije me uzalud tata učio da koristim alate. Ovo sam završila. Sada mogu staviti dušek. Još malo i gotovo. Ne može biti da ova seljanka imala bolju sobu od mene. Sad ću i ja naručiti sebi sobu iz snova. O, a evo mojih kurira i radnika. Dobar dan, evo vaš novac. Tamo je moja soba. Dobro je, sredite. Vidiš, Mari? Moja soba se sastavlja za par sekundi. Samo budite pažljivi sa mojim igračkama. Obožavam ih. Eto, završili smo. Sviđa mi se kako ste odradili, ali ovdje sigurno nedostaje mojih slika. Da, tako je bolje. Hvala vam puno. Doviđenja. Oho! A ja ću napraviti nešto bolje. U mojoj sobi je nekako prazno. Tačno! Ima super ideju. Trebao mi ove šarene zavese. I ovaj cool stolnjak me privlači. Super! Sad ću napraviti lepe zavese za moju sobu. Odlično! Moram nekako ukrasiti zidove. Uzet ću karton i makaze. Eto, dobila sam slatki kalup u obliku cveta. Uz njegovu pomoć mogu napraviti lepe šare po celoj sobi. Samo mi treba boja i četkica. Sad ću vam pokazati kako se to radi. Nije tako teško. O, pogledajte, odlično mi ide. Joj, preslatko. Baš mi se sviđa. Šta? Pa dobro, cvetići. Imam još jednu super ideju. Od ovih štapića od sladoleda može se napraviti super polica za razne cool stvari. Odlično! Okačit ću je ovdje i staviti cvet, a ovdje će živjeti patkica. Super! Šta još ima ovdje? O, čarapa! Pa, mislim da je sveža. Dakle, moram da umotam čarape zajedno ovako. Ne, tog nije dovoljno. Treba mi više čarapa. O da, tako je mnogo bolje. Pogledajte kakav cool tepih sam napravila. Nečega definitivno nedostaje. Znam, imam još stolnjak. Napravit ću od njega viseću mrežu. O, divno. Super! Tako je mnogo bolje. Hej, ćao, Ema. Šta? Pa ona mene kopira. Zdravo, zdravo. Devojke, dođite kod mene u posjetu. O, evo ih. Idem da otvorim. Ćao, Rachel. Ćao, Jessica. Hajde, prođite. Ovo je moja nova soba. Da, znam da je prelepa. Hajde da zatvorimo zavese. Da nas moja siromašna cimerka ne gleda. Što? Zašto? Pa dobro, naći ću ja čime da se zauzme bez vas. O, ovaj znak deluje korisno. Sad ću ga uzeti. Flašica kole, super. A šta je u smeću? Wow, još flaša, super.
Dakle, moram staviti flaše kole ovako, a na njih saobraćajni znak. Odlično, to će biti moj sto. A gdje je moj meda? O, evo ga. Zdravo, prijatelju. Imam par slatkiša za tebe. Hajde da napravimo našu žurku. Šta? Zašto je ta seljanka još uvek srećna? Devojke, sad ćemo pustiti karaoke. Najglasnije. Što? Zašto tako glasno? O, znam šta da radim. Halo, moja cimerka je napravila preglasnu žurku ovdje. Odlično, dobro večer. Pođite za mnom. Evo ih. Sad ćemo sve rešiti. Devojke, šta radite ovdje? Ne smete slušati muziku tako kasno. To je prekršaj. Sad ću sve rešiti, ne brinite. Ovo je već druga priča. Dajte mi to. Izvinite, ne mogu vam pomoći. Što? Kako to? Dobro, rešit ću ja sve sama. O, ideja. Imam balon. Sad ću ga naduvati i zakačiti za plafon. Moram privući Eminu ekipu kod mene, onda će biti malo tiše. Od ovoga ću napraviti disko kuglu. Imat ću najbolju žurku. Ostalo sve to zalepiti na balon. Odlično mi ide. O, da. A sa glasnom muzikom će se telefon i zvučnik izboriti. Hajde da se zabavljamo, Medo. Juhu! Šta se tamo dešava? Još jedna žurka? Ema, izvini, ali idemo kod tvoje komšinice. Zdravo, Mari. Došli smo kod tebe. Ostavile su mene i otišle kod neke seljanke. Kakav prelep manikir imam. Šta je ovo? A miš? A, majko mila. Mari, spasi me. Tamo je miš, otere ga. Šta, miš? O, ćao, kako si sladak. Ostavit ću te sebi. Baš mi je trebao kućni ljubimac da mi ne bude tako dosadno. Čak znam kako da ti napravim super kućicu od kartona. Sad ću iseći potrebne detalje. I dobit ću super kućicu. A mislim da ti treba još zavese na prozorima. I tablica sa imenom. Ti ćeš biti Miki. Ajde u kućicu, mali. Sad si moj najbolji prijatelj. O, preslatko. I meni treba kućni ljubimac. Halo? Da, čekam vas. O, evo mog novog prijatelja. Nema nikog? Čudno. O, pogledajte ovu slatku kraljicu svih kuca. Ti ćeš biti Phoebe. Sad sam tvoj nova vlasnica. Odlično. Sad ću te očešljati da budeš lepa kao ja. I treba će ti još nekoliko ukrasa. Wow, izgledaš na $1.000.000. A evo i tvoje hrane. Jedi, mala moja. O, da li se Mikiju svidjela Phoebe? Mislim da je ovo 100% ljubav. Ne smemo im zabraniti da budu zajedno. Hej, stani, Phoebe. Ti nećeš ići kod tog glodara. Stani! Hej, Miki! Stani! Mom Mikiju se zaista svidjela tvoja Phoebe? Ovo je zabavno. Jedva čekam da počnemo. Da li ti čuješ nešto čudno? Ajde već da otvorimo. Mamice, to su buba švabe! Tako sam se uplašila. Uzmite kartice. Predlažete da poližem buba švabu? Nema problema. O ne, gotov sam. A ja nemam ništa. Super! O, prokletstvo. Ne želim da radim to. Wednesday, hajde ti si prva. Nema problema. Hej, gde si krenula? Dođi ovamo. Rekla sam stani. Wednesday, šta si uradila? A da li je buba švaba u redu?
O, mamice! Ne plaći, Enid! Wednesday više neće raditi tako! Bićeš mi zahvalan kada dođe red na tebe da jedeš bubašvabu. Ja sam završila. Mike. O Bože! Polako, Enid, smiri se, imam ideju. Sad ću pokušati da vas krsne bubašvabu. Dakle, trenutak. Holy moly! I spreman sam! Idemo! Jau, nije uspelo. Smiri se, pokušat ću još jednom. Šta je ovo? Ne ide mi. Ups. O ne! Ne brini, Enid, više nikada nećemo vređati insekte. Jadna. Ali ipak je moram pojesti. O ne, fuj, kako gorko. Odvratno. Enid, ne plači. Mogu li ja biti prva? Super! Hvala puno! Wow, kakva lepa tortica! Ne žurite, ljudi. Prvo kartice. Ja mogu da ližam tortu, super! O ne, to nije fair. O da, kakva sreća. Kakav miris! Ja ću da počnem. Vrlo rado ću polizati ovu tortu. O da, to je preukusno. Šteta što mogu samo da ližem. Mada i tog mi je dovoljno. Prelepo. Ovaj fil je super. O Bože. Torta je sva u tvojoj pljuvački. Odvratno. Ali nema veze. Imam rezervni plan. Mamice? Da, ja sam u redu. U redu sam. Wednesday, šta to radiš? Ne razumem. A zašto ona sipa zemlju po torti? To je tako odvratno. A ja mislim da je tako mnogo bolje. Super. Sada torta izgleda veoma primamljivo. Spremna sam da je probam. O da, to je druga stvar. Bože, ona jede sirovu zemlju. Povratit ću. To nije sirova zemlja, već čokoladne mrvice. Mogu li ja? Ne mogu li ja? Hajde da otvorimo. Wow, kola. Hej, daj to vamo. To nije fair. Opet ste zaboravila na kartice. O, ja ću piti kolu. Super. Daj mi! Mike će da liže kolu. A Enid ne radi ništa. O ne! To je tužno. Ja obožavam kolu. Dakle, probat ću. Hej, kakva je ovo šala? Zašto ne mogu da je popijem? O, da li to vidite? To nije samo kola, to je žele od kole. O, da, prelepo. Mike, prestani. Dosta je. Pošto Mike ne može da prestane da jede žele, onda moram da mu pomognem. O, šta je bilo? Padam! To je bilo smešno. Nadam se da je još nešto ostalo. Jasno, stvar. Bez tvoje pomoći ne mogu. Hajde, iscedi žele. O da, odlično, hvala ti. Da, to je stvarno ukusno. Bravo, stvar, slobodan si. Hajde, vrati mi moju flašu. Šta je to? Odsečena ruka! U pomoć! Jako smešno. U pomoć! Peci, pec, ti si mali. Zec, da. Hej! Wow, obožavam nudle. Čekajte, gde su kartice? Ovo je moje? Da vidimo. Šteta. Haha. A meni se posrećilo, da. Blago meni. Dakle, ja ću biti prva. Ove nudle izgledaju prelepo. Čekajte, kako da držim ove štapiće? Valjda tako? Kakav miris? Kakav je ukus? Ovo je stvarno ukusno.
Oduševljena sam. Čekajte! To je ljudo! O ne! Opet sam zaboravila da pogledam. Ove nudle su sa ljutom paprikom. Mamice! Ideja! Moram hitno da stavim glavu u frižider. Da, tako mnogo bolje. Kakvo olakšanje. Šta je bilo? Moj jadni jezik. Ljudi, u pomoć! Mike, vuci! Hvala, druže. U redu sam. Šta vam je? Enid, tvoj jezik. Šta? Mamice, šta je ovo? Jezik mi se rastegao. Moram hitno da ga sakupim usta. Eto. Gotovo? Hajde, Mike. Srećno. Dajte da razmislim. Imam ideju. Pošto su ovi rezanci veoma ljuti, ješću ih zajedno sa vodom. I ako mi postane ljuto, na vreme ću ugasiti požar. Da, ja sam pravi genijac. Bravo! Odlično si smislio to. Da, znam. Ne, u čemu stvar? Nemam više vode! Nisam bio spreman za to! U pomoć! Wednesday, želiš li rezance? Ne, hvala. Ni ovdje nema vode! Kako je to moguće? Nemam drugog izbora. Dobro je. Kako vole da pričaju. Opa, nova hrana. Cool. Ne, blago meni. A meni se ni posrećilo tužno. Znači, kod mene? Da! Ja ću da počnem. Dakle, dođi kod mene. Ali pre toga ću napraviti par selfija. Tačnije, par stotinu selfija. A gde ovdje je emitovanje? Ćao svima, ja sam Enid i danas ću probati čokoladu. Stavite like ako i vi želite takvu. Dakle, otvaram je. Wow, nevjerovatno, kako lepo miriše. Gledajte. A sad ćemo da vidimo šta je unutra. Oho, koliko punjenja, nevjerovatno. Pa, jesu svi spremni, onda počinjem. Priznajem, ovo je veoma super. Sviđa mi se. Da. Enid, prekinut ću tvoj live. Ups, pa dobro. Pozdrav, vidimo se. Nevjerovatno. Davno nisam probala nešto toliko ukusno. Hoćemo i mi. Da, ovo je super. To je divno. Ej, šta? A gdje je moja čokolada? Izgleda da ju je neko već pojela. Dobro, neka uživaju. Mogu li ja otvoriti? Šta? Prazno pakovanje žvaka? Kako to? To je nemoguće. Neko poje ovu žvaku pre nas. Hey, you! Odvratno. Ne mogu da gledam to. Hajde bolje da vidimo kartice. Šta? O ne, vi kako hoćete, a ja odustajem. Prokletstvo. Da, imam sreće. Enid, hajde da vidimo kako ćeš se snaći sa žvakom. Gadno, gadno, gadno. Čak neću ni da je pipnem, a kamoli da je ližem. To je najgore što sam ikad jela. Bacila si žvaku, znači da sam slobodan. Pa ne, sad ću je doneti. Eto, uživaj. Šta? Ne. Bože, Wednesday, zašto si to uradila? Jao, sad je još i sa dlakama. Sklonite se, imam ideju. Sad ću kao naučnik pogledati je pod mikroskopom i sve ću saznati. Jao, mamice, koliko ovdje ima mikroba? U takvom stanju se definitivno ne može jesti, ali zato može da se očisti.
Samo su zato potrebne čiste rukavice. I naravno, moj antimikrobni sprej. Da, sad ću dobro poprskati ovu žvaku. Eto, sad je žvaka čista, kao nova je. Cool. Ma daj, Wednesday, to je bila odlična ideja. Wow, Nicole ima takav lep hamburger. A Britney ima čak 10 slojeva. Oho, a Julie 100. Cool. Hajde da odmah probamo. Prva je Nicole. Baš sam gladna. Sad ću probati. Wow, tako je ukusno. Šteta što je hamburger samo jedan. A Britney, sad ti. O, da. Nikad nisam jela toliko hamburgera. Divno. A devojke, jel mi je lice čisto? Britney je kao uvek. Dakle, sad je vreme za moj 100 hamburgera. Tako sam gladna, a lako ću pojesti sve to. Ali prvo ću ih sve složiti u gomilu. Kako vam se čini ova hamburger kula? O ne, pada! A, i ja isto. Julie, da li si dobro? Da, sve u redu. Ovo je bila mala hamburger lavina, ali sam živa. Hamburgeri su ekstra. Nicole je dobila 1 jaje, a Julie 10. Što je kod Britney? 100 jaja? Ko će početi prvi? Neka to bude Nicole. Zašto ja? U redu, poješću ovo jaje. Sad ću ga razbiti usta. O ne, fuj, užas. Sirovo jaje, tako ružno. Ne sviđa mi se, pržena jaja su mnogo ukusnija. Bravo, Nicole. Sad je more. O, imam ideju. Mogu razbiti sva ta jaja. Uradit ću to s pomoć mača. To će biti nevjerovatno. Sad ću da vam pokažem. Već sam spremna. I ja. A sada hvatam. Oho, to je bilo moćno. Hvala. A sad ću to sve popiti kroz slamčicu. Fuj. To je odvratno. Uopšte mi sve sviđa. Devojke, upravo ste. Jaja su ukusne samo kad su pržena. A Britney, sad ti. Ja? Ali ja imam gomilu jaje. Šta da radim? Moram uzeti prvo jaje i probati ga. Stani, ne, Britney. O ne, sva jaja padaju. Piramida se ruši. Samo ne na mene. Dosta. Britney, kako si? To je užasno. Ali baš smešno. Wow, kakvu slatku krofnu sam dobila. Devojka, šta vi imate? Julie ima 10, a Nicole 100 krofni. Nevjerovatno. Da, ja počinjem. A već sam smislila kako ću pojesti svoju krofnu. Poješću je kao prava dama uz pomoć viljuške i noža. To će biti uredno, graciozno i jednako ukusno kao rukama. Nevjerovatno. Nemojte da me požurkujete. Dozvolite mi da uživam u svojoj jedinoj krofni. O, baš je lepa. To je to. Dakle, ko je sljedeći? Julie, počni. Napokon. Toliko dugo nisam jela krofne i jedva čekam da ih probam. O, to je divno. 10 komada je savršena količina da se ne jedem. Iako mogla bih pojesti još. Poješću posljednje krofne i to je to. Sita sam. Nicole, sad ti. Dobro. Dakle, da počnem. Znam. Treba složiti sve krofne u kulu. To će biti jako ukusno. Oho! Trebaju mi merdevine da završim kulu. Ovo će biti najvišlja kula na svetu. Misliš li isto što ja? Aha. I posljednja kula. O ne, nemoj padati. Ups, kako si? Sve u redu. Ali ne radite više to. Kakav užas, Britney ima crvenu papriku. Koliko će ostali imati?
Bože, kod Nicole je 10 komada, a kod Julie 100. Držite, Julie, ona će sada pasti. Julie, dođe sebi. Prva je Britney. Da, ona je imala najviše sreće. Stvarno ću morati prva da krenem. Ova crvena paprika izgleda strašno. Morat ću malo da probam. O ne, veoma ljuto. Devojke, ne mogu više. Ko je sljedeći? Ko? Da, ko je sljedeći? O ne, ja? Kakav užas. Ako je Britney imala takvu reakciju na jednu papriku, šta će se meni desiti? Majko mila, devojke, osjećam kako mi sve unutra ključa. Ne mogu više. Vatra hoće da izađe iz mene. Prošlo je. Baš ti hvala, Julie. Hajde, sad ti. O ne, molim vas. Mi smo pojeli, moraš i ti. O ne, plašim se. Dobro, poješću odmah sve da se ne mučim dugo. O ne, već osjećam vatru. Bože, to je jako ljuto. U pomoć, devojke. Kakav užas. Lezi. Treba nekako pomoći Julie. Oho, Nicole, nisam znala da si vatrogasac. Ovo je moj drugi posao. Sad ću spasiti Julie. Gotovo. Vatra neće daleko pobeći od mene. Hvala, Nicole. Nicole ima jedan chips Pringles, Julie celo pakovanje, a Britney je dobila, ceo zid od chipsa Pringles. Počinje Nicole, jer ona ima najmanje. Zašto sam dobila mrvicu od Pringlesa? Ali imam ideju. Mogu se presvući u naučnika i posmatrati svoj čips kroz lupu. Odlično. Da, tako deluje mnogo veće. A sad ću probati. Pod lupom je čips izgledao veći i ukusniji. Ali to je svakako ukusno. Julie, sad ti. Jedva čekam da probam svoju porciju. Zašto se ne otvara ovo pakovanje? Hajde, prestanite da se smete. Znam jedan efikasan način. Da. Odlično. A sad ću baciti pakovanje u vazduh i uhvatiti sve čipsove. Nevjerovatno. Kako vam se čini ovaj trik, devojke? Kutija je pala na mene. Baš je smešna. Dobro, neka se odmara, a ja ću probati svoj čips. Blago meni. Ovdje ima toliko različitih ukusa. Hoću probati sve. Divno. Devojke, sa mnom je sve... Opet me hvata nesvjestica. Da, obožavam čipseve. Hoću da ih pojedem sve. Britney, prestani. Dobro, došla mi ideja. Ova kaciga će me sigurno zaštititi. Julie, čuvaj se. Ups, njoj bi kaciga dobro došla. Ovo se ne može više podnositi. Moram srušiti njen zid. Svaka nam čast. Devojke, gde sam? Želeoko izgleda baš lepo. Ne mogu da verujem. Britney ima 10 želeočiju. Koliko ima Julie? 100 želeočiju? Odlično. Počinje Nicole. Da, jedva čekam. Koliko je oko malo i slatko. Baš me zanima kakav je ukus. Wow, dobar je. A unutra je neko punjenje. Ja sam završila. A sad ja? Hej! Ne, sad je red. Stavit ću sve želeoči na svoje prste i pojesti ih. Kako dobro izgleda. Britney liči na hrčka. Da, divno. Zašto mi ranije niko nije rekao da su želeoči tako ukusne? Ja sam završila. Ups, zagrsnula sam se, devojke. Pomozite. Hvala, Julie. Spasila si me. Sad mi je mnogo lakše, ali želim još. Stani, ovo je moje. Poješću sve svoje oči sama. Da, kako su ukusne. Dobro je što sam dobila toliku porciju. Njam, njam. Stani, Nicole. Nisam ti dozvolila da jedeš moje želoči. To je samo za mene. Moram što brže napuniti usta. Da, tako je.
O, odlično. Ostala su mi još samo 2 oka. Što? Hoćete da podelim sa vama? Kako da ne? Poješću ih sama. To je to. O, šta je na mom licu? O ne! Zato što si cicija.